Na današnji dan 1945. godine kapitulacijom nacističke Nemačke završen je Drugi svetski rat. Zato se ovaj dan obeležava kao Dan pobjede nad fašizmom. U Nišu je ovaj značajan jubilej obeležen polaganjem venaca na spomenik oslobodiocima na Trgu kralja Milana, kao i na spomenik sovjetskim vojnicima kod logora na Crvenom krstu. Vence je položila gradonačelnica Niša, predstavnici vojske i policije, više boračkih i civilnih udruženja. Posle polaganja venaca, ulicama Niša prošetao je bespektni puk, odnosno Marš mira. Dan pobjede obeležavamo danas, kao što ste vidjeli, bilo je jako mnogo ljudi, jako mnogo zastava, izuzetno je svečano kao 2019. godine kada nije bilo korone i kada smo to posljednji put obeležili na ovaj način šetnjom koja se zove Besmrtni puk. Dan pobjede je jako važan. Dan pobjede nad fašizmom obeležava se u celoj Evropi 9. maja.